ljudi, Arman Gamer ovdje. Danas nastavljamo da igramo GTA. Idemo! Ajde samo malo, ja ću smanjiti ekran. Šta ti radiš tu s tim autom? Alo, treba ti kradem auta. Što laguje? Uhu! Yeah! Ma čire bre! Olej! Uš! Olej! To ako vi čujete neku muziku, to se muzika čuje samo iz GTA. Iz ovoga auta nenormalnog, glupog auta. What the fuck? Eksplodira auto to. Ej, gdje si ti krenula, jel? Halo, što? Alo. Pa ne može se to tako raditi. A ulovit ja tebe. Ulovit ću te ja. Alo. A ma nemoj da te ganjam pol sata. Eto ti. Ma eto ti. Tiše, mama, snimam. Uhu, evo motor. Idemo se provozati, ljudi moji. Dajte. Digniti ovdje. Treba da uzmem ovo. Eto tako. Nemam život što. Ne znam se nama potroši. Vidi. Ne. Išlo mi je dosta dobro. Ne vidim na kola. Duri me love. Samo krohitni ka kola. Enget do šešendo, ešendo, šenšendo. Kola mi treba svima. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovoga klipa. A mi se vidimo vrlo uskoro. Znači, vrlo uskoro se vidimo. Znači, snimat ću još klipova GTA. Vidite ovo, vidite ovo. Vozi se po kolicima, vidite. Gledajte, s jedne u kolica. A nije normalno. Znači, to da bude to što se tiče ovog klipa.
javljam. I